Dobar dan. Želite li nešto za aperitiv ili ćete odmah naručiti? Odmah ćemo da naručimo. Meni dajte ovaj miso shiri i od sushija Osako, a za desert ćeš vidjeti. Ništa, ja ću ovaj su kuruki. To ljuto? Da malo. Njega. Su kuruki. Za mene salat, buf. Hvala. Meni danas nije dan za sushi. Ja bih jedan kamotataki potvrci. Ja ću sushi Tokio. I može malo bolje pečeno meso. Nina, jesi jela neka suši? Ne baš. Pa znaš šta je to? To je sirova riba. A, pa dobro, sigurno nije skroz sirova, valjda je barem malo prokuhana. Potpuno sirova. Sirova riba, pa poenta je kad pojedeš tu ribu da ti još malo dloboći u stomaku. Ostane živa i pliva 2-3 dana. Želite li nešto naručiti za popit? Svi za bijelo. Može. Onda litru istarske Malazije i dajte nam, molim vas, litru negazirane vode. Može.